Ja ću jutro početi ovako, hoću popiti kafu, djecu sam ispratila u školu, mislim naravno nisam tek ustala, ali čekala sam da odu. Moram se zahvaliti svojoj rodici Fatimi jučer što mi je poslala ovih čokoladica. Ekstra su, hvala ti Fatima da te Allah nagradi, to je od babinog dajđe ćerka. I eto tako vidjela smo se u svadbi nakon dugo godina i meni je baš drago. Drage moje žene, kako sam? Ja se nadam da ste dobro, da ste zdravo. Kod nas puši toliko jak vjetar, baš katastrofa. Ja sam Alejnu uspavala i odo polako dole samo da nahranim piliće i nešto kokama da odnesem i kad se vratim imam nekog veša malo da složim i to je to u stvari, završila sam poslove pa moram razmišljati šta ću kuhati. U stvari ne znam ni šta ću trenutno ono djece da napravim, a imam naravno ideju šta ću praviti kad bude Eldis došao kući. Pošto će on vjerovatno doći. A to si ti. Ja rekao, pa je. Pošto će vjerovatno doći nekad večeras pokasno. Nešto ću pripremiti mu za jest, nešto da može prezalogajiti, a sutra ako Bog da ide pravo kuhanje i tako. Napravit ću jednu medenu tortu. Ne znam da li će ona biti uključena u ovaj video jer ću je praviti malo poslije dok mi moja prijateljica donese glavni sastojak, a to je Milleram, jer ga ovdje nemam gdje kupiti, a imam samo, ne znam, možda pola kantice. Sad ćete sa mnom dole polako da prošetamo, da vidite behara, maslačaka i tih prelipih prizora koje ja vama svakodnevno pokazivam. Ja se nadam da oni vama nisu omrzli. Ja sam još nešto htjela da kažem, ali sam malo sam to smetnula. Ja, htjela sam još da kažem da sam naravno mnogo sretna zato što Eldis dolazi kući. I sutra ćemo svako Bog da vidjeti zajedno. Vidjet ćete možda nešto. Možda neće to biti sutra, možda će biti preko sutra, ali eto, ako Bog da kad bude, bit će. I eto tako, uglavnom dok on bude kod kuće, jednu večer ćemo uključiti se live. Noćas će, uključit ćemo se live, ali ja ću vas obavijestiti tačan termin da budete svi i da se malo družimo. Ja idem polako na ovi vjetar, sreća pa sam teška pa me ne može otpuhati. Vid pogleda sa prozora moje spavaće sobe. Vid ove lijepe kruške kako je obeharala. To jest dvije. Eno nene nešto radi. Alejne naljulja je tu. Idem ja polako. Ja sam pilićima ugasila ove dvije sijalice. Ostavila sam samo jednu iz razloga zato što je previše vruće i nema više potrebe da im držim upaljene. Eldis kad dođe morat će on naštimati njima dio što se tiče vode i to pojelice ništa. Sa pojelicama mi je teško raditi i one to začas uprljaju, a nije to rješenje, morat ćemo naći neko drugo rješenje što se tiče vode za piliće. Idem ja sad u svoj podrum da nešto uzmem. Moje koke vrijedne i danas. Neću još puštati napolje, tamo možda za sat, dva, ništa prije. Evo ja idem u podrum ponijeti nešto za kuhat. Nešto ćemo spremati ipak. Vas da mi je izazov izaći odavde da im pobjegnem. One su ko straža na vratima, čekaju da ih pustim. Znate koliko puše jak vjetar? Da mi je otkinuo vrata od plastenika, zato što idem ponovo. Jo, ne znam čime ću naštimat, moram ići naštimat od gulče ih skroz. Problemi su, evo gor vidim u čovjeka napravio plastenik, jednostavno skroz mu ga diku. Baš je jak vjetar.
Znate šta sam odlučila spremat? Sataraš, boga mi. Ide sataraš, što kažu u životu. Sataraš i napravit ću malo pogače. To sam baš poželila. Evo, donijela sam 2 tegle sataraša, jedan je ljut, jedan nije, pa ću ja to malo ukombinovat. Ne znam da li da pržim meso, ili to mislim da neću, požela sam ono baš sataraš, napravit ću nam pogačicu. Evo, koliko je logično vrijedno, danas sam moram malo očistiti poneka jaja. I to je to. Gledajte, gospođini je malo jedno lizalo, nego dedo je dadni 2. Šta to ližeš? Jel? Jel, Alina? Šta je to? Ha? Kućeš? Kućeš? Kuda? Pa ne mereš ti ići napolje. Ne. Ne možeš ti napolje. Žene dragi, ja sam se vratila kući, morala sam zatvoriti plastenik na vrata zato što strašan vjetar puši, a ona su napola otkinuta. Nisam dugo pravila pogaču. Napravit ću malu. Evo, pripremila sam brašno. Možda malo više od pola kile. Idemo ni standardni naš recept. Sad ćete mi to moći da gledate. I napravit ću jedan sataraš. Eto, ono, čisto za svoju dušu. Ne znam šta bi djeci. Razmislit ću. Ne mogu ništa reći. Elis me upravo zvao i tako otprilike rekao mi kad će doći, tako da morat ću sutra, što kažu, rano nešto kuhat. Mislim, ne moram rano standardno, ali eto, ja volim ono nekako da njega dočekam fino. Večera ću napraviti tu medenu tortu, Ajman već me pita da li ću praviti njemu kolač, jer sam rekla da ću praviti one mali crne. Na kanalu pravila sam ih par puta. Pa evo, ne znam. Ne znam da li da pravim, jer otac kad im dođe, naravno da im donese puno slatkiša, pa ostaće mi ti kolači, neće se pojest 100%, a bit će tu i medena. Tako da razmislit ću u stvari šta ću kuhat njima, a danas kuham za svoj ćef pogaču i sataraš. Dragi žene, da mi pristupimo pravljenju naše pogače standardne, koje sam ja pravila više puta na kanalu i više sam to radila nekako ljetos. Ja ne znam zime koliko sam puta skuhala pogaču. Ne mogu se sjetiti, vjerujte. Mada više ne znam ni šta sam snimala, tako da vjerujte da ja volim da se podsjetim nekih svojih snimaka starih, pogotovo onih što se tiče ljetnog perioda kad se dole kuhalo. Ja ću staviti 2 praška za pecivo. Prethodno sam posolila brašno. I to je to. Rekla sam da ja kuham ili sa kiselim mlijekom ili sa sirutkom. Ili pola jogurt, pola voda ako nemate. Neko radi sa kiselom vodom. Imate stvarno raznih varijanti. Ovo je ona stara neka pogača. I baš je ukusna i lijepa, pogotovo, na primjer, sa satarašom i jebrah. Još sam nešto htjela da kažem, ali sam zaboravila. Nešto je vrijeme danas teško. Toliko neki pritisak, eto tako ćemo ga nazvati. Bar meni. Šta mi je ovo? Na su. Pa reku, prosijala sam brašno, nije zar da je ostalo. Znate kad ostane u brašno nečeg. Koristit ću ovu svoju lijepu tepsicu što sam kupila i tražila sam veću da kupim, ali nisam mogla naći. I mnogo mi je žao, ali hajde ako Bog da, vjerovatno u nekom skorijem periodu ja ću nju da nađem. Aj, bismillah. Nasuću ja to tako od prilike, a onda. Tako da, drage žene, ja nemam baš neku ideju šta ću ja tu svom mužu da pripremim.
uvijek volim kad dođe prvo da jede i onda pijemo kafu. Mada sutra će on doći onda ujutru mnogo rano. Tako da će vjerovatno biti prvo kafa, pa ću ja ovdje okrenut se da nam šta napravim. Da nam ugodim, što se kaže. Mi bi trebalo za vikend odmah sijat. To će vjerovatno biti tako, jer javlja fino vrijeme i nema se šta čeka, tako da vikend freza se i odmah iza freze se sije krompir i luk, eto, mrkva, grašak, ne znam šta još otprilike mogu, ali znamo šta se sije i kad mu je vrijeme pa ćemo po tome i raditi. Plastenik isto mora pripremiti sve. Mislim, on i Kadri će to da rade pomalo. Tako je neko pisao, neka žena, meni kaže žao, samo kad dođe iz posla mora raditi. Džaba je, taki su poslovi. Svi ljudi koji rade na terenu, njih isto to čeka kad dođu kući. Jer nema ko to da radi umjesto njih. Mislim, ja bi to uradila da nije Elvis došao sad. To bi ja i Kadri sredili, vjerovatno ovaj vikend i da neće doći. Ali eto, on je znao kad će kući, tako da je rekao da mi njega sačekamo, da ćemo mi to svi zajedno da završimo. I tako. Evo, moja pogača je gotova. Znate šta, žene? Dragi moje žene. Pošto ovo je lagan obrok, u kojem ću samo ispeći pogaču. Sataraš je gotov, samo ću ga prepržiti u tavi i dodat ću vrhnja. Sad kad napravimo ovu pogaču, sad ću sebi napraviti jednu kafu, pa ćemo se mi malo družiti uz tu kafu, malo ćemo popričati. Malo ćemo popričati, malo ćemo se družiti. Ja znam da vi to volite i ponovo ću vam se zahvaliti na svoj toj podrški koju vi meni pružate i što ste tu za mene u bilo kojem videu i što mi kažete Mina, ti šta god snimiš, nama je interesantno i zanimljivo. Tako da ja toliko više nemam brige šta ću da snimam, nije ono ko nemam brige šta ću da snimam, nego jednostavno volim sve da dođe tako spontano i opušteno kao i neki video. Ne volim ga siliti ni na kakav način, radije neću da ga snimam ako se ne osjećam okej. I evo, najviše volim te standardne neke svoje poslove da snimam ili ako ništa, ako ni za šta nisam raspoložena, ja ću napraviti kafu pa ćemo se mi malo družiti jer ne mogu. Jednostavno ne mogu raditi, reću raditi na taj način jer ovo vam dođe posao, hajmo reći koji svaki drugi. Uz moj posao i ovo je neka vrsta posla, tako da ovi što govore da mi ništa ne radimo, jel tako? Kogod misli da je ovo nekako jednostavno i tako, slobodno nek pokuša, jer to nije tako jednostavno i to ne može svako ni da radi i ja sam rekla da ja ne bi apsolutno se posvećivala ovome prvo da nemam vašu podršku i nekako da se u tome ne pronalazim. Tako da ne volim te neke videe u kojima ću se ja siliti, u kojima ću ja razmišljati danima šta ću kuhati sutra, šta ću raditi, koji recept i tako. Jednostavno, moj kanal i nije takav, moj kanal je ufati se i poneki recept, eto. Ali moj kanal je moj svakodnevni život na selu i nekako sve što sam napisala kad sam otvorila kanal, sve što sam napisala u opisu svog kanala, sve je to tako i tako je ostalo i to se neće nikad promijeniti, ako Bog da sadržaj će uvijek ostati isti, samo eto što se nekako sad malo proširio na neke, hajmo reći, naše jedan dio privatnih obaveza ili tako nekog, hajmo reći, privatnog života, ako ja vama snimim. Nebitno ako idem kod mame, kod sestre, ako idem u kupovinu, ako idem na odmor, nekako smo se mi povezali i te videoklipove
isključivo dijelim sa osobama koji su tu uz mene i koji me prate, a nikako s onima kojima je mrsko sve što ja objavim, ali i dalje me prate i gledaju šta to ja radim. Šta ja imam? Došao si. Eto, ja ovo uvijek sam radila. Ne znam zašto, ali tako, eto, ja tu uobličim svoju malu pogaču. To praviš kako mreš, šta? Ili pogaču? Pogaču. Ja ću nju malo raztanjit, a vi kad pravite ne morate ako volite da ju. Ja volim pogaču da ima kore, one fine, jer pogača od kore je nešto baš najljepše. Eto, idemo da stavimo da se peče, ja ću napraviti jednu kafu pa ćemo se malo družiti. Dragi žene, moja pogača se peče, ja sam sebi napravila kafu. Malo prije rekla sam da je nešto dan težak, tegoban i tako. Upravo mi je jedna moja pratiteljka, moja Nermina Džafić, ja ću joj ovom prilikom je puno poselamiti u Švedsku i popravila mi je dan i digla mi je, što kažu, raspoloženje na 10. Nermina, draga, hvala ti puno da te Allah nagradi na onako lijepim riječima koje si mi uputila. I pošto je moja Nermina napisala da ona mnogo voli da sluša Ilahije i rekla mi da ja to fino radim i napisala mi je u stvari koje su njene omiljene, odmah sam odlučila da joj ispunim želju sa jednom Ilahijom koju ćete čuti ako Bog da u nastavku, dok ja krenem pomalo da pijem svoju kaficu. Baš poruka koju mi je poslala žena dirnula me je baš. Nemamo nekog posebnog komentara što se tiče te poruke, osim kad takve poruke dobijem, znate kako sam rekla u jednom videu, idem dalje još jača i još hrabrija i ništa, ništa da me pokoleba nekako na tom putu koji sam ja, hvala Allahu, kojim sam krenula, da idem i nekako da predstavljam ovo što vam predstavljam, što se vama, hvala Bogu, sviđa i to potvrđivate svaki put sa svakim vašim komentarom, sa vašim pregledom, lajkom, podjelom, javljanjem meni. Znači imam podršku, imam armiju svojih žena. Drage žene, da vas Allah nagradi, da vam dragi Bog da sve najbolje i moram ovako javno. Svaki put imam potrebu da se zahvalim jer ja bi džaba bila tu da nema vas i vi ste moj vjetar u leđa i sve ono lijepo što mi kažete, to je za mene neprocijenjivo, stvarno toliko sam se obradovala ovoj poruci. Tako da, draga Nermina, specijalno za tebe ide jedna ilaha, mislim da se je napisala prvu od arabeski u dergjahu mog srca. Ja ne znam na koji način arabeske su učile, ali ja znam ovu ilahiju nekako, brate, od kad sam bila dijete. Tako da ću malo, da je zaučim. Ali moramo krenuti sebi kameru nekako, osjećat ću se ljepše. Tako da, idemo je okrenuti. Ja sam uzela od Ajmana mobitel. Možda sam malo to izherila, ali hajde vi ćete me halalit na tom. Uzela sam mobitel jer da znam cijeli tekst. Draga Nermina, dobro si mi rekla, tamo šta ću sad piću kafu, nešto ću ženama tabirit, a ne znam ni ja o čemu bi baš pričala, pa evo da se malo, hajmo reći, razveselimo uz jednu lijepu ilahiju. U dergjahu mog srca,
u dergjahu mog srca, jedna riječ imam kuca, la ilahe illallah. Što je više govorim, što je više govorim, za njom više ožednim, la ilahe illallah. Za njom više ožednim, la ilahe illallah. Vali mora zelenog, vali mora zelenog, kriju školjku srca mog, la ilahe illallah. Kriju školjku srca mog, la ilahe illallah. Nikom ne dam horove, nikom ne dam horove, što naprave grozdove, la ilahe illallah. Što naprave grozdove, la ilahe illallah. Niko vidjeti neće, niko vidjeti neće, sedef kako se meće, la ilahe illallah. Sedef kako se meće, la ilahe illallah. Niko saznao nije, niko saznao nije, grubi oklop šta krije, la ilahe illallah. Grubi oklop šta krije, la ilahe illallah. Yunus Cemal govori, Ašik Cemal govori, dok u njemu krv cavri, la ilahe illallah. Dok u njemu krv cavri, la ilahe illallah. Jedan Allah, jedan je, jedan Allah, jedan je, nema veće istine, la ilahe illallah. Nema veće istine, la ilahe illallah. Eto, Nermina, ja se nadam da ti se svidla ilahija. Ja ću sad pit svoju kafu, a možda proučiram još jednu, dok mi se ispeče pogača. Tuba drvo mirišljivo, blagonom ko ti dođe,
100 godina zatreba mu jahač dok ti hladom prođe. Tuba drvo mirišljivo blagonom ko ti dođe. 100 godina zatreba mu jahač dok ti hladom prođe. Aman, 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 Allah. La ilaha illallah, Muhammed Rasulallah. Tuba drvo mirišljivo u cvjetnome kaftanu, merđani se razasuli ni za svaku tvoju granu. Tuba drvo mirišljivo u cvjetnome kaftanu, merđani se razasuli ni za svaku tvoju granu. Aman, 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 Allah. Aman, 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 Allah. La ilaha illallah, Muhammed Rasulallah. Tuba drvo mirišljivo, svaka grana od ambera, a dolina od sefira ispred našeg pejgambera. Tuba drvo mirišljivo, svaka grana od ambera, a dolina od sefira ispred našeg pejgambera. Aman, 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 Allah. Aman, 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 Allah. La ilaha illallah, Muhammed Rasulallah. Ja ću pokušati ovu ilahiju da iznesem, ako budem mogla, pustit ću vam, ako ne budem. Halalte mi, pošto ova ilahija baš o majci, baš je tužna i još mi je tužnija kad znam da je snimio izvođač Ahmed Batković i posvetio je svojoj majci koja je nažalost preselila. Tako da poteška je ovo i baš je aj pokušaj. Gledam je dok šapće, u ruci bokal nosi, više ima sjedih neg crnih u kosi. U kapljici svakoj koju za mnom prospe, ogleda se sunce moje mile Bosne, moje mile Bosne.
Kad plamenog vranca zategnem dizgine, s prašnjavoga sedla opušem prašine. Il čelična ptica kad nebu se vine, najviše se uzdam u dove majčine. Svaka suza njena što niz obraz kane, u Božji rahmed sa Kabulom pane. Svaka suza njena što niz obraz kane, u Božji rahmet sa Kabulom pane. Sudbine sokaci daleko me vode, koraci života u nepovrat, u nepovrat brode. Ne bojim se zima, mrazova ni snijega, majčina je ljubav, toplija od svega, toplija od svega. Kad plamenog vranca zategnem dizgine, s prašnjavoga sedla opušem prašine. Il čelična ptica kad nebu se vine, najviše se uzdam u dove majčine. Svaka suza njena što niz obraz kane, u Božji rahmet sa Kabulom pane. Svaka suza njena što niz obraz kane, u Božji rahmet sa Kabulom pane. Ja sam htjela reći na kraju ove ilahi, stvarno ona je puno emotivna i ima nekih ilahija koje ja kad učim baš mi bude nešto poteško. Pa tako da ih ne mogu sve ni izneti jer se rasplačem ko godina. Htjela sam sam da kažem, evo, pošto sam izučila ilahi od Ahmeda Patkovića, ja ne poznajem ni njega, ne znam, vjerujte, ni odakle je, ni njegovu majku, ali spot mi je toliko bio emotivan i onaj kraj gdje je napisano da je to on posvetio svojoj majci, da je se Allah smiluje da je podari dženet. Ja stvarno ne poznam da se Allah smiluje svakoj majci našoj i od svih vas koja je preselila, da im se Allah smiluje da im podari najljepše mjesto u džennetu. I želim vam puno sabura i ne znam šta da vam kažem, mislim da je to u životu jednog čovjeka mnogo teško kad izgubi svoje roditelje, ne znam,
ne znam, htjela sam reći postoji li šta teže, ali eto, postoji uvijek neki teški moment, što kažu, hvala Allahu, pa samo da ne dočeka niko od svog djeteta, nešto tako. To je teško, ne znam više ni šta da kažem, eto nekako bi video ode u sasvim drugom pravcu. Ali svi vi koji se pogotovo borite sa gubitkom nekog najdražeg, a pogotovo sa gubitkom djeteta, da vam Allah olakša, ja nemam riječi da vam ništa, nemam riječi ni da vam ništa kažem, niti su tu riječi potrebne. I ne možeš reći nikom, znam kako ti je, niko nije ni u čijoj koži. Tako da takav je ovi život. Jel što kažu, prolazan i sve će proći, tako da ne razumijem i dalje osobe koje žive da jel na pakosti drugom ili nešto da se Allah smiluje svima. Teško je vrijeme došlo. Da ja popijem polako ovu svoju kafu, pogača mi se ispekla pa ćemo nastaviti dalje. Ja se nadam da ste uživali u nekim, hajmo reći, mojim izvedbama, možda ste i plakali. Meni to bilo malo teško iznijeti. Čim sam malo iza kamere probala da učim, suze su me krenule tako da nisam mogla da se suzdržim. Ilahija je mnogo emotivna, pogotovo kad je vi učite. I kad se sluša, naravno, i tad je nekako posebna emocija dođe da čovjek se naježi. Hajde, vidimo se poslije. Evo moje pogače gotova. Ja ću ovako malo namazati maslacem. Samo malo. I to je to, idemo da napravimo taj sataraš. Ja se nadam da mi je ispala pogača fina. Već radimo nastavljenu šporetu. Rekla sam vam da puše vjetar i nekako je malo toplo, apsolutno ništa nije hladno. Tako da nisam vatru naložila. Ja ću staviti jedan sataraš, rekla sam. Stavit ću ovaj jedan. On mi nije uopšte ljut. On je standard. Ako ja to mognem otvoriti. On je standard Stavila sam odmah luka u njega. Nož radi posao. Eto ga. Vidjet ćete kako fino već izgleda. Stvarno sataraš kad dobro napravite. On može da stoji i 2-3 godine. Nekoga otvori nakon 3-4 godine, on bude ekstra. Ništa mu nije. Što kažu, najvažnija je prava pasterizacija što se tiče svake zimnice. Ovo nam je ljuti. Daj mi koliko je to u stvari ljuto. Ovo je u stvari ljuto da gori. Ali nema veze. Evo da mi se zagrije tava i da istresemo. Vidite, recimo nek ih malo pusti. Evo moja pogačica. Vidite kako je fina, mala i nek sam još sekundicu hladne, ali ovi ćoškovi su, znači, moram malo otkinuti. Vidite. Ekstra. Popolovit ću je poslije da vidite, a ovaj komadić ću sad da pojedim. Idemo staviti sataraš. Ovdje je sadržano sve. I luk. Znači sve. Hajde ovako. Luk, paradajz crveni, paradajz zeleni i paprika.
Ima li šta ljepše nego da pojedete, drage žene, ono što ste svojom rukom uzgojile i koje znate da nema nikakvih primjesa, hemije i tako nešto. Pošto ovo toliko ljud sataraš da vam izgori nebo, ja ću dodati, joj ne znam koliko bi. I ovo što sam dodala mislim da je previše. Mislim da će biti dovoljno jer ne mogu sad staviti više, sad ću probati radi ljutine. Volim ja ljuto, ali ne volim sad ono, brate dragi, da se oko prcam u toj ljutine. Evo, drage žene, direktno ono što kažu iz podruma, direktno iz moje bašte što sam cijelo ljeto pravila. Došao je ovaj sataraš. Mašala je. Samo da imamo ljutoću. Pa nije. Onako. Pa dobro, hej. Stavit ću još jednu. I to je to, neće više. Nek to malo stane, idemo još staviti vrhnja. U stvari ovo vam je važno samo da ugrijete, jer ovo je gotovo, vi nemate apsolutno ništa da radite. Glavno ste odradile ljetos, a zimi, to jest evo u fino proljeće da zamirši vam sataraš. Sad ukusi su različiti, neko voli sataraš ovako. Evo, upravo ovako, ništa ne stavlja, ili stavi možda kašiku pavlake i to je njemu okej i svako voli jel drugačije. Ja volim staviti vala i mlijeka, a najviše volim staviti vrhnja, tako da sam ja već čeka da otvorimo vrhnje da pripremim. Mislim, ja sam već vrhnje pripremila i stavit ću vrhnje. I to sam uzela ono gusto. Evo kad je ovako gusto možete staviti mlijeka. Pola mlijeko, pola vrhnje. Ovo vam je, drage žene, što kažu, za naumakat se dušu dalo. Sad iskreno ne znam da li da vam pokažem tu degustaciju, mislim da ste poželile malo da gledate degustaciju, pošto ovo je samo za moju dušu, djeci ću skuhat nešto drugo jer nije još ni vrijeme večeri, a ja vjerujte nisam ni doručkovala, tako da ovo negdje između ručka i večeri, ne znam kako se zove ovaj obrok. Uglavnom, to je to, ja ću odnijeti svekrvi, pola meni i idem da jedim. Poljuto, ali dobar. Evo ga, vidite vi to. Sataraš i pogača, ima li išta bolje? Napišite mi ima li išta bolje. Ovdje sam stavila. Ovo ću odvojiti, ovo ću ja umoći. Da pokažemo pogaču. Pogača se lomi rukama. Evo, baš ovako, da ne odvojim jedan komad. Vruće pogače. Mašala, vidi što je dobra. Evo, šta da vam pričam kad ste sve vidjeli. Evo, pogača je ekstra. Tako idem ja njeno odnijeti, što kažu njeno hisse. I neko mi je, joj, meni Asmira napisala, Mina, nećeš moći paprike i to. Ja ću ovo pojesti, ali vidiš, moj mozak ne rezonuje da to će meni vjerovatno naškoditi žuč. Ali ja sam to već napravila tako da hama ćemo malo se napatiti. Idemo da, ne znam, da ručamo ili večeramo. Šta vi mislite, drage žene? Da umočimo da ima slano. Poljut je malo. Poljut malo sataraš, da ima slano.
Napravite sebi žene pogaču. Znate šta ja volim s pogačom? Ovu. Pekmez. Može i onaj od kaničke. Bez šećera. Ono da se namumačim. A znate koji još volim? Od šljiva. Ovako vruća pogača i to stvarno ne treba ništa bolje. Jesam požela sataraš. Moram vam odjaviti video. Morat ćete sve kuhat pogaču i praviti sataraš noćas u neka doba. Ali evo stavit ću vam video malo ranije. Pa ako vam se našmiga, napravite pogaču, ne mora biti sataraš, da je bez se krompira. Da ne bi bilo zabune, moja djeca ne voli sataraš, vrlo rijetko. I laka uzmu u maču, samo ovaj saft. Tako da, njima ide nešto u ruku. A ovo je, što kažu, baš po mojoj želji. I po mome raku jedemo nešto, jel da? Sebi ugodim. Šta je to? Baš tu smeće. Baš tu smeće. Nemoj to da stavila u usta. Tako, poredaj. Uzmi jednu zdjelicu i stavi. Odnijela njeno hisse i povela Alejnu. Što kažu, ko da je sad ubran. Sataraš. Ekstra stvar. A mene će ekstra bol žuč posli. Ja sam izvadila ove kore iz zamrzivača za medenu, pa ću u nastavku da napravim. Mislim, vi to nećete gledati vjerovatno, pošto video bi vam onda skroz kasno izašao, a ja idem malo uspavati svoju Alejnu, ona hoće da spava i tako. Evo, moja Alejnica hoće da spava. Hajde. Beba, mamina, pala. Vidite vi da nju mama se ovako mora vika lila, buba, bebu. Znate li vi to, žene? Da ja nju moram ljuljat ovako malo. I onda će ona da zaspi. Inače ovo ne radim navečer, zaspi kod mene. Ali u dan pretežno, ono je mrsko mi. Pored nje da legnem je logično i ja možda zaspala. Tako da nju malo uspavam i ako Bog da vidimo vjerovatno sutra. Kad dođe moj muž i u jednom dijelu, vidjet ćete šta sam ja to nešto kubiva pripremila, tako nešto. Eno gore gledam ko mi hoda oko kuće. Vidimo se, drage žene, sutra ako Bog da.